Švedska ambasada danas slavi Santa Lucia dan, koji je zvanično 13. decembra, ali danas prave proslavu. Santa Lucia je važan dan za Švedsku i oni to uvek proslavljaju jako lepo i bude hor. Prošle godine je bilo na Belom dvoru, toliko je bilo predivno, toliko je bilo tako nekako opuštajuće. Firmi, dosta ljudi iz poslovnog sveta, dosta firmi koje rade sa švedskom ambasadom, koje su švedske. Moj polaz dolazi direktno iz ambasade i ja sam veoma polaskana što sam deo njihovih evenata. Današnji outfit je prilagođen prilici jer je malo hladno-topla opcija. Biće u hotelu Hilton u Beogradu, ali će biti i klizalište, tako da ćemo biti na polu otvorenom, tako da nešto svečanije što sam imala kao opciju otpada. Pantalone vunene, sjajna Lindex bluza, ovo je od prošle godine, ima nešto slično i ove. Veća dilema mi je za pantalone zapravo. Htjela sam da obučem nešto što je onako klasično, svedeno, a opet da ima neku dozu elegancije. Jako volim te monohromatske outfite. Ovaj. Tašna. Ovo je prva opcija. Druga opcija, sve sjajno na meni, su ove kao cigaret kroj pantalone koje malo sijaju, imaju malo svile u sebi. Gore bih isti kaput, istu tašnu, sve isto, samo znači ove pantalone su uže i onako malo više prate formu tela. Mislim da je jedno i drugo elegantno. Dvoumit ću se dok ne izađem iz stana, ozbiljno. Možda mi je ovo malo elegantnije. Znači ne mogu da odlučim.